Danas svim ženama podignemo svest o značaju preventivnih pregleda, o značaju ličnog izgleda, jer nema veće sreće nego kad u ogledalu bez odeće ugledaš svoje telo, celo, zdravo i veselo. A sada želim da u ime našeg udruženja pustimo balone koji su znak podrške svim ženama koje su na lečenju protiv karcinoma dojke, a takođe u znak sećanja na sve koji su tu bitku izgubili i takođe u znak sećanja na našeg doktora Vukašina, koji je bio naša podrška svim ženama, svim obolelima i koji je utemeljivač našeg udruženja. Samo malo, samo malo. Ajmo. Čekaj, čekaj. Nije samo kupi plati. Prepoznajem ti moja, ti je sada meni pristup. I zovem te da se borimo za bitke i sve. Upoznajem.